Saću. Želim vafle. Hoćete mi spremiti? O, naravno. Hajde da počnemo. Treba će mi žele. Sipat ću ga u činiju sa vrućom vodom, a zatim ću promešati sve. Da, tako je. Odlično. Aparat za vafle mi neće trebati. Uzet ću ovaj gumeni kalup. Da, to će biti taman. Sipat ću unutra žele. Kako vam se čini, jeli? Čudan recept. Ne mislim tako. Napravio sam odlične žele vafle. Samo pogledajte. A sada najzanimljivije. Treba mi obojena čokolada. A sad ću je istopiti. Kada istopim svu zelenu čokoladu, umočit ću u nju vaflu i staviti je na tanjir. Da li vas to podsjeća na nešto? Da, to su komade lubenice. Ali treba dodati još par detalja. Uz pomoć čokolade ću napraviti ukusne i lepe koščice. Da, odlično mi ide. Sofi će biti oduševljena. Siguran sam. Oho, ideja je super. Ali moje klasične vafle će biti lepše. A već sam napravila testo. Sipat ću ga u aparat za vafle, ali samo pola. A sad mi treba kakao. Sipat ću ga u ostalo testo i promešati. A zatim sipam u drugu polovinu čokoladno testo. Da, tako je. Zatvaram i čekam. I ja sam profesionalac, šefe. O, kakav miris. Oduševljena sam. Bako, to nije loše. Hvala, šefe. Stavit ću vafle na tanjir i preliti ih medom. A sada dodajem jagode. Hoćete jagode? Sama sam ih uzgajala. A Danny, a ti? O Bože! Jau, kako zaustaviti to? Hvala, bako. Dakle, sklonit ću mikser. Valjda je testo spremno. Sipat ću ga u aparat za vafle. Hej, gde je svo testo? Sve se prosulo. Što da radim? Tačno. Mogu napraviti vaflu od krofne. Tako je. Svaka mi čast. Danny, ali to nije prava vafla. Okej, Sofi, brže probaj. Wow, svi ste napravili vafle za mene? Pa skoro. Dobro. Sad ću probati to. Ovo liči na krofnu. Zanimljivo. Kakav je ukus? Jeste, to je obična krofna. Svidelo mi se. A šta je ovdje? Wow, miriše baš lepo. Probat ću jednu vaflu. Jagoda. Prelepo. O, da, divno. Opa! Je li to žele? Nikad nisam probala tako nešto. A kakav je ukus? Wow! Sviđa mi se. Da, ekstra. Ali ko je pobedio? Dajte mi minut da razmislim. Ipak jagode volim više. Ovo jelo je najbolje. To, ja sam rekla da su moje vafle najbolje. Sad ću završiti crtež. Eto, želim jaja. To nije teško. Možete početi. Ideja je super. Počet ću da kuvam. Dakle, trebaju mi jaja. Otvorit ću pakovanje. Nešto neće, hajde. Sve se polupalo. Od čega da spremam? Tačno. Koristit ću omiljene slatkiše Sofiji. Ona obožava marshmallow, a on baš liči na belance.
Posebno ako ga malo rastopim. Gotovo. A sada treba napraviti žumance. To će biti žuta žvaka Huba Buba. Savršeno. A umjesto soli ću koristiti pucketave bombone. Odlično. A jao, Deni, jaja se ne spremaju tako. Sad ću vam pokazati kako se spremaju. Razbit ću jajučiniju i odvojiti belance od žumanceta uz pomoć ovog praseta. Kad su žumanca u odvojenoj činiji, sipat ću belanca u druge dve činije. U jednu činiju ću staviti crvenu boju, a u drugu zelenu. A sada mešam sve to. Zatim ću umutiti žumanca. Da, super. Sada sipam žumance na tiganj. I čekam da se isprši. Odlično. Uvrnut ću pola. A na drugi deo ću sipati zeleno belance. Zatim sipam crveno i uvrćem sve to. Ostalo iseći sve na male komade. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću zelenilom i paradajzom. O da, Sofi će biti oduševljena. O, stani, baka je ponovo zaspala. Bako, probudite se. Bako! Jao, šta? Gde? Ne spavam. Da, sečem papriku. A sada stavljam sve to na tiganj. A u svaku papriku sam stavila jedno jaje. Odlično. Hvatam. Da, tako je. Sofi, probaj brže i izaberi pobednika. Tako sam gladna. Šta je to, paprika? Ne volim povrće. Okej, probat ću. Fuj, odvratno. Dobro, sad ću probati ovu šarenu rolnu. Izgleda super. A kakav je ukus? Opa, to je stvarno dobro. Wow, a ovo je slatko jaje. Neverovatno. Tu su i pucketave bombone. Cool. A od čega je žumance? Moram probati. Pa to je moja omiljena žvaka. Da. Oduševljena sam. Cool. A dakle, dajem pobedu slatkom jelu. Što? Ne mogu da verujem. Jeste čuli? Pobedio sam. Ovaj put će biti nešto zanimljivo. To je mlečni koktel. Krenite. To je lako. Ne treba mi mleko. Ja ću koristiti Fantu. Imam puno različitih ukusa. Uzet ću kalup za led. Sipat ću Fantu unutra. U svaki deo različiti ukus. Da, tako je. A sad mi treba super hladna Fanta. Jao, kako hladno. Kao da mi je Antarktik unutra. Moram izduvati taj mraz. Odlično. Sve se zaladilo. Stavljam led u veliku visoku čašu. I prelivam sve sprajtom. Da, lepota. Unuče, svaka čast. A ja pravim za Sofi koktel od povrća. Stavit ću u sokovnik najzdravije povrće, a brokoli i šargarepu. Odlično. Sad imam celu čašu sveže ceđenog soka. A dalje mi treba grapefruit. Napravit ću rupu u njemu i sipati unutra naš sok. To će biti mnogo ukusno i zdravo. A sve ostalo sipam u čašu. A Deni, probaj, dragi. Dobro, bako. Nadam se da ću preživjeti. Kako gadno. Ne želim da uvredim baku. Super, bako. Vidiš šta je kod šefa? A šta je kod šefa?
Dakle, treba će mi mikseri. Napravit ću pravi mlečni koktel. U jedan blender ću staviti sve plavo. Plavi sladoled, borovnicu, plavi sirup. A u drugi blender sve roza sladoled, malinu i roza sirup. Ostalo je samo dodati svuda mlijeko. Odlično, uključujem i čekam. To mora biti ukusno. Sada sipam koktele u čaše. Ukrašavam šlagom, dodajem Nord bombone i zatvaram poklopcem. O da! Također sam pripremio specijalnu kacigu sa slamkama. Tako će Sofi moći da proba odmah 2 koktela. O, šefe, nadmašili ste sebe. Wow, kako cool! Želim da počnem od ovog. Ovo liči na sok od naranđe. A miris je užasan. A ukus je još gori. Bako, pa ja ne volim povrće. Ja ne želim da uvredim baku. A znaš, svidelo mi se. Ali neću više. A sad ću probati ovo. Wow, kako cool. To je sigurno bolje od prethodnog koktela. Ovdje je cela kaciga. Sad ću obući i probati koktele. O, tu je specijalna slamka koja spaja 2 koktela u jedan. To je neverovatno. Dakle, ovaj koktel je pobedio 100%. Tu, znao sam da će se Sofi dopasti moje. Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše. A Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. A šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. A mogu da uradim ovako? Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislilo Wednesday. Za početak ću uzeti fucketove bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiseliji bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Probačujem jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo, a? Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Da, smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? Zmija? Skloni je. Uj. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako, odozgo. Odlično, završila sam.
Okay. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro, ja imam još puno šarenih žvaka. A prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. O, kakva lepa rožoboja, obožavam. Kako je ukusno, nevjerovatno. O, napravit ću balon. Gledajte. O, kako je ogroman. Super. Da, bila zabavno. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? O, super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. Ha, to izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali, šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja, super. Počet ću sa ovim gumenim medom. O, tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću med unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. A dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, a moram da te istopim. Izvini. Gotovo. Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A meda kao da nije ni postojao. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Okay. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava. Ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego fenom. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? Okay. To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se je Enid svidjelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. O, baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću na drugi sprat, tako je. O, prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? O, gumene oči. To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jau, a moje oko! Šta se desilo, Wednesday? A ne, kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala, to je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovde viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukras me plaše. A šta ja da radim? O, tačno, imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. O, prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. O, tačno. Pozvaću svog druga. Zdravo, a donesi mi slatkiše? Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. O, u tom slučaju treba mi... šta da izaberem? Tačno. Uzet ću ovo. Hvala.
Evo ti. Vidimo se, čao. Super, sad imam žute konfete, a mogu ih sipati na svoju tortu. O, super, to je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da? Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte, ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa Oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću sa fil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filom od Oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja fil unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno, počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacum u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte, sada imam šarene dlanove. Prekrivam se o sloj šarenim mrvicama. O da, ispalo ekstra. Wow, to je baš zanimljivo. Super. A šta će biti dalje? Enid, šta ćete kaciga? Oho, nevjerovatno. To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool. Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu mjesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala ljudi, baš ste mi pomogli. Sve spremno, eto. O, imam još poki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super. Poređat ću ih ovako, kao ogradu. O, preslatko. Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. O da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja. Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday? Oho, ona je pojela celo pakovanje? Tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super. Hajde sad da probamo. Baš sam gladna. Wednesday, jesi spremna? Super! Počinjemo sa prvim slojem. Wow, to je prelepo. Divno, jako mi se sviđa. O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon. Gledajte, prelep je. Wow, sad je sve oko mene šareno. Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. O, ideja. A mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica pucketavih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih.
Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. O, kako lepo srce. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika. Wow, torta ne staje pred očima. Eto, ostao je posljednji komad. Ups, devojke, kako ste? Smislila sam super ideju. Treba mi moja kutija sa alatima za kreativnost. Dakle, uzet ću pače kartona i nacrtati na njemu šolju. Tako je. Zatim je treba iseći. Odlično. Sklanjam višak. A odozgo lepim plastelin. Super! Napravit ću od plastelina više detalja. A želim da dodam šljokice u oko. Da, tako je. Ispalo je predivno. A sad ću nacrtati usta. I obavezno penu odozgo. Ekstra. A sad mi treba najlepša kruna. Eto. Uspelo je. Mislim da je ispalo prelepo. Napravit ću spavaću sobu za svoju balerinu Kapućino. Treba više mekanih jastuka. I okačit ću lepe slike na zidove. O, i treba još popuniti garderobu lepim haljinama. I rasporedit ću aksesuare. A zatim staviti par kesa sa šopinga. Da, odlično je spalo, ali nešto nedostaje. O, idealna boja roza plastelina. To će mi trebati. Razvaljat ću ga i iseći na trake. Super! Isto ću uraditi sa drugim komadom. A posle ću poređati trake. Ovako. Odseći ću višak. A zatim ću sve iseći na kocke. Eto, gledajte, dobila sam lep tepih. Stavit ću ga pored krevetića. O, baš slatko. A tu će stajati stočić sa ogledalom. Tu ću staviti stolicu i rasporedit ću svu šminku balerine Kapućino. O, sviđa mi se. Brad, a šta si ti smislio? Ja? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Prvo treba pomešati 2 plastelina. Tako je. Zatim ću ga razmazati po kartonu i dodat ću više detalja. Ispao je tun sahur. Gledajte kako je sladak. Ovdje će biti njegov krevet. Na zid ću okačiti slike. Super. A sada treba napraviti drvenu policu. To nije teško. Mogu da je napravim sam od samog početka. Aha, još par dodira i to je to. A bitno je nigde ne žuriti. Eto, uspeo sam. Sada treba dodati police. Eto. I dodat ću još nogice. Pogledajte. Ostalo je to popuniti časopisima. Jeste vidjeli? To je jako dobro. Tu ću okačiti palice, a ovdje ću staviti loptu. Tu će biti komoda, a na njoj će stajati televizor. Tun sahur, gledaj, napravio sam ti spavaću sobu. Jel ti se sviđa? Naravno da mu se sviđa. Baš si se potrudio. A šta je kod balerine Kapućino? Wow, i ona je oduševljena. Vanessa, svaka ti čast, ti si super. Uradila si sve šta je tvoja lutka želela. A šta ćete raditi dalje? Meni je drugi sprat potpuno prazan. To treba popraviti. Hajde da počnemo sa ogledalom. Okačit ću ga na prozor i staviti baletsku šipku. Tu će staviti klavir, a ovdje biti mala scena. A još mi treba ovo. Rasporedit ću sve nagrade i stvari za balet.
I tvoja lutka će ovdje plesati uz ovu dosadnu muziku? Ne usuđuj se da se smeješ baletu, to je klasika. Dakle, gde sam stala? Dugme, odlično. Umotaću ga u plastelin. Zatim provlačim žicu. I dodajem bisere. Ekstra, tako je. Mogu da okrenem. Tu ću okačiti lepo roze perje i to je to. Dobila sam slatku lampu. O, Vanessa, svaka ti čast. A šta radi Brad? O, kako lep sladoled. A Brad je odlučio da može da iskoristi štapiće od sladoleda za svoju ideju. Zanimljivo, šta će na kraju spasti? Uskoro ćemo saznati. Opa! Pa to je klupa. Super ideja. Da, odlučio sam da napravim teretanu za mog tun Sahura. Uskoro sam završio. Ostalo da stavim male borce u ring. Ali prvo ih treba napraviti. Zalepit ću ove slatke face na poklopce. Da, tako je. Ponovit ću to nekoliko puta. I gotovo. Dodat ću još nekoliko detalja. I nalepit ću što više stikera na zidove. Odlično. Vanessa, hoćemo li da se igramo? Ko prvi? Ona me uvek pobeđuje. Kakva super ideja. To je jako zanimljiva igra. Brad je pobedio, a Vanessa izgubila. Nema veze. Hajde bolje da vidimo da li se balerini sviđa njena nova soba za balet. Wow, kako lepo pleše. Kakva gracioznost. Ali Brad malo toga razume. Da, to je sigurno. Lakše mi je. Dakle, treba da uzmem beli plastelin. Napravit ću oblik torte i skloniti sa višak. Zatim ću dodati detalje u obliku roze krema i malo lepih ukrasa. O, da, pogledajte, dobila sam pravu tortu. Stavit ću na sto što više slatkiša. A tu će biti tabla sa kapućinom. A na police ću staviti ukusne pite i kolače. Pogledajte, ispao je sladak kafić za balerine. A što je Brad smislio? Odlučio sam da napravim pravu stazu sa preprekama. Vidjet ćeš, to će biti jako moćno. Ovdje će moj tun Sahur moći da se trenira. Ispalo je baš cool, jel da? Balerino, tako mi je drago što ti se sviđa. Vidi, u goste nam je došao tun Sahur. Pozdravi svog prijatelja. Wow, a vidim da se vaše lutke odlično slažu. To je super. Možete zajedno da se igrate. A sada, hajde da vidimo kakve ste kućice dobili. Balerina Cappuccino je dobila veoma slatku kuću, sve roze, lepota. A tun Sahur ima... Zanimljivo koliko dugo mogu da se vrtim bez prestanka. Hej, saberite se. Želim najukusniju tortu. Tortu? Super, napravit ću najbolju. Bilo šta za moju unuku. Nema problema, ja sam profesionalac. Najvažniji deo torte je krema. Moja torta će biti dovoljno visoka i veoma ukusna. Moja torta će biti u obliku srca za moju omiljenu Margot. Uzet ću Kit Kat i malo fila. Nije spalo loše. Dodat ću malo čokoladnih bombona odozgo. Margot će se svidjeti. Ovako, sad ću vam pokazati kako treba da izgleda prava torta. Sečemo na pola. Stavljamo jednu polovinu na drugu. Sklanjamo sredinu. I okrećemo. Šareni fil će učiniti da torta još više liči na dugu. A sad ću to sve obojiti. Malo ću uzravnjati fil i napravit ću lepe, mekane oblake. Yes! Dodat ću male oči i usta.
Ovako izgleda pravo remek delo. Ja ću sigurno pobediti. Uopšte nije obavezno da torta bude lepa. Najvažnije je da bude ukusna. Šta, ova gomila čak ni ne liči na tortu? Užas. Nisam još završio. Sada će moje torte također postati lepa. Istopit ću šarenu čokoladu. Dodat ću šljokice. Što više. Devojčice vole šljokice. I sad, najzanimljiviji deo. Pažljivo dižem. Wow, baš cool. Moja torta će sigurno da pobedi. Oho, svaka čast unuče. Nije loša ideja, ali moja torta je bolja. Wow, kakva lepa, sjajna torta. Mislim da ću od nje da počnem. Baš ukusno. A sad ću probati bajkinu tortu. O da, moje omiljene bombone i čokolade. O, kakva je ovo čudna torta. Pa dobro, probat ću. Ukusnije nešto. Pobedila je torta od šefa. Ja sam rekla da ću da pobedim. Da vidimo ko će bolje da napravi toplu čokoladu sa marshmallowom. To ja mogu. Biće ti čokolada. Ništa lakše. Šta sadimo? Treba da počinjemo. Moja tajna ukusne tople čokolade je u tome što ja koristim omiljenu čokoladu Margot. Treba dobro promešati i sipati u čašu koju mi je Margot poklonila. Pogledaj koja lepota sa mojom slikom. Pa šta? Ništa ti ne razumeš. Sad ću probati kako mi je ispalo. Ukusno kao i uvek. Hoćeš malo? Ne moraš. Prava topla čokolada treba da se pije iz ovakvih čaša. Sipat ću toplu čokoladu. Sad treba da umutim šlak i da ga stavim lepo odozgo. A onda da ukrasim sve to marshmallovom. Ovako treba da izgleda topla čokolada. Ne diraj rukama. O, šta ja da radim? Opa, šlak. To će mi trebati. Kako ukusno. Treba da stavim više šlaga odozgo i više marshmallova. Ovako. A još ću dodati bombone. A još Oreo i čokoladan sirup. Da, i ove štapiće. Ovako sigurno još niko nije radio. Oho, probat ću prvo toplu čokoladu. Tu ima baš mnogo marshmallova i bombona. Ovo je veoma ukusno. Opa, ovu sam šolju poklanjala baki. Mada topla čokolada joj nije nešto. A za ovu čašu će mi biti potrebna slamčica. Ukusno. Treba malo da razmislim. Ovog puta je pobedio Andy. To. U mladosti nisam loše žonglirala. Ovog puta treba da spremite čips. Dobra, draga. A kako se on pravi? A vidjet ćemo ko će koga. Da, sunce moje. Šta da radim sa tim? Sve je lako, gledaj. Uzimaš krompir, čistiš ga, ovako, onda sečeš ovako, pališ pored, sipaš ulje i stavljaš krompir. To je to. A ništa teško. Jasno. Okay. Pa, pazi se krompiru. Sad ću te brzo spremiti. Sipat ću što više ulja. Nemam vremena da čekam. Upalit ću šporet odmah na maksimum. Poklopac će mi trebati za zaštitu. Dobro, bacam krompir. Čuvaj se. Jao, izvini bako. Budi pažljiv, Andy. A vreme je da preokrenem svoj čips. Ja mislim da je ispalo super. To je običan čips. Moj čips će da bude stvarno predobar. Uzet ću lepinja. Pažljivo ću ih iseći. A sad ću preliti uljem. Bako je onako nećete moći da ponovite taj recept. Zagrevam ulje. I pržim isečene lepinje do rumenila. To je to. Najukusniji načos je spreman. Ostalo je da dodam sirni sos. Istopit ću sir i poliću načos sa njim.
A zatim ću ga ukrasiti limetom i to je to. Remek delo. Ja ne bih tako rekla. Jao, Andy, tvoj čips. Jao, potpuno sam zaboravio na njih. Nadam se da Margo voli koricu. Sumnjam. Šta da radim? Znam, sirni prah će sve popraviti. Dodat ću što više. Da, sad treba dobro promešati. Jao. Izgleda da nije pomoglo. Dobro, nadam se da će se Margo svidjeti. Moj čips je gotov. Malo soli i spašće veoma ukusno. Odlično. Oho. Kakav je ovo ugalj? Dobro, probat ću pačence. Fuj, kakav užas. Ne, ovo je nemoguće jesti. A ovaj čips izgleda ukusno. Jeste ukusan. Je li ovo sigurno čips? Dobro, probat ću malo. Ne, čudan ukus. Bajkin čips je najbolji. Da, ja sam rekla. O, kečap će mi trebati. A vidjet ćemo ko od vas pravi najbolji špagete. Nema problema. Okay. Naravno, draga moja. Kada bi samo znao kako se spremaju te špagete. Dobro, sad ću sve shvatiti. Zašto ne ulaze? Pa hajde, ulazite. A šta ako probam sa ovim? Ulazite. Glupe špagete. Sada ću vam ja pokazati. Šta radiš to? Za početak treba da uključiš pored. A vidiš? A onda tek da stavljaš špagete u vodu. All right. Ovako, jesi razumeo? Holy moly! Da, bako, sad je sve jasno. Ajoj, vi sigurno nemate šanse. Prava pasta se pravi samostalno. Treba mi brašno. Sipam gomilu, pravim rupicu u centru. Onda uzimam ja, pažljivo ga razbijam i mešam testo. Sad dodajem malo crne boje da bi moja pasta bila neobična. Sad testo treba da se pokrije folijom na neko vreme i da se čeka. Okay. What? Još malo. Da, to je to. Testo može da se vadi. Odlično. Sad ga treba razvaljati i seći. Ovako izgleda prava italijanska pasta. Sada treba skuvati špagete i pažljivo ih staviti na tanjir. Mislim da će se hobotnica dobro uklapati uz pastu. Ispržit ću je, stavit ću odozgo i gotovo. Awesome. What? Što to radiš? Šta će ti toliko kečapa? Kečapa ne može biti previše. Jao, šta je ovo? Andy, šta radiš? Sad ove špagete neće da izlaze. Nema veze, sad ću ih izvaditi. Probat ću viljuškom. Mislim da špagete ne treba ovako da izgledaju. Pa zašto je tako teško spremati ih? A šta ako uzmem gotove nudle umjesto špageta? Da, njih ću sigurno uspjeti da spremim. Samo treba sve zaliti vrućom vodom i sad čekati malo. To je to. Kupovne nudle, ozbiljno? Kakav užas. Završio sam. Cool. Hobotnica? Ozbiljno? Izgleda odvratno. Kako da je jedem? What? Fuj, gumene. Ne mogu ni pače da odgrizem. Fuj, odvratno. O, špageta sa kečapom izgleda ukusno. Probat ću. O, da, stvarno je ukusno. Nudle u kutiji. Zanimljivo. Nije loše, ali veoma ljuto. Goru mi usta. Cool, ličila sam na zmaja. Pobedio je Andy. Šta? Jesam ja pobedio, stvarno? To. Mogu li otvoriti? Ju, je li to kaktus? Šta moram da radim? Lizati ga? Najgore. A ja ne radim ništa. A ja grizem. Ko počinje? Poli, hajde ti. Šta? Pa dobro, možda ipak nije bodljika. Ju,
Juj, jeste. Hajde, Poli, saberi se. Možeš ti to? Ne mogu. Wednesday, zašto ja? Zato. Okej, zapamtite moj jezik. Poslednji put ga vidite ovakvim. Juj, kako boli? Jadna Poli. A baka ima ideju. Sad ću ti staviti flaster na jezik. Dođi ovamo. Pa, jel ti sad bolje? Odlično. Sad ja? Dobro, treba nešto da smislim. Tačno, mogu izvaditi sve iglice pre nego što zagrizam taj kaktus. Oho, to nije baš lako. Onda ću rešiti problem drugačije. Zapalit ću ga. Ne brinite, neće vas udariti struja ako niste kaktus. Pritiskam. O da, a mogu to gledati zauvek. Pogledajte, ovo je ćelavi kaktus. Njega već mogu da zagrizem. Kakav užas. Kaktus nije gori od mamine hrane. Da, može se jesti. Bako, probudi se. A ja ne spavam, ne. Treba skinuti poklopac. Je li to hrana za pse? Vreme za kartice. Poli, nije lepo varati. Wednesday, uzmi. Nemam ništa. A ja? A ližem? A ja? Grizem? Kakav užas. Ne želim jesti tu hranu, ne za pse, a ja sam čovek. Bako, ti si starija, tako da te puštam da budeš prva. Jao, pa dobro. Sad ću brzo uraditi to i zaboraviti. Ju, taj miris je teško zaboraviti. Fuj. To je gore nego mačija hrana. Ej, prestanite da se smete, baki. Hajde da vidimo Poli. Bije. Okej, probat ću je. Jao, ne mogu. Kako smrdi? Bako, mogu li da ne jedem to? Ne možeš. Uzmi kašiku. Baš ti hvala. Misliš da će mi sa njom biti lakše? Okej, pokušat ću. A znate šta? Sviđa mi se. Jesam li dobro čula? Sviđa joj se? Da, mnogo. Sad ću namazati hranu na hleb i bit će još ukusnije. Super, zadovoljna sam. Bako, možeš li mi to svaki put da praviš za doručak? Dušo, imam samo mačju hranu. Wednesday, na tebe red da skineš poklopac. Fuj, šta je to? Wednesday, pa to je šarena torta. Tako je lepa. Kod mene? Ništa. Pa dobro. Ja moram zagristi ovu tortu, odvratno. A ja da liznem? Super, to je bolje nego ništa. Dakle, ja počinjam. Poli, pratim te. Ne brini, samo ću da je liznem, obećavam. Prelepa je. Poli, stani. Završavam. Još malo ovde. Gotovo, možeš jesti. Čak ni mačka ne bi jela posle tebe. Mislim da će ova torta lepše izgledati. Na tvom licu. Wednesday, jesi li poludela? Znaš šta? Probaj ti tortu. Kako se usuđuješ? Iznervirala si me. Eto ti. Šta? Eto i tebi? Devojke, prestanite. Ne mogu da gledam to. O, počela mi je serija, tačno. Da vidimo. Poli, hoćeš ti da vidiš? Dobro. Jao, kakva lepota. Gledamo kartice. O, baka grize. A ja ne radim ništa, to je tužno. A ja ližem, to nije loše, zadovoljna sam. Onda ja počinjem. Ne, ja ću. Sve ćeš pojesti i neću imati šta da ližem. Želim da poližem svaki sloj. Lepinja, sada paradajz. To je to, završila sam. Hoćeš nastaviti, bako? Jao, šta si uradila? Ne mogu. To izgleda gadno. Hoćete dozvoliti baki da ne jede to? Wednesday, Poli? Znači ne volite baku.
Okej, probat ću samo malo. Strašno. Ne, neću više. Šta je? Hoćeš taj hamburger? Izvoli. Rado ću pojesti ovaj hamburger i dalje je ukusan. O da, oduševljena sam. Hvala bako što si mi dozvolila. Šta je ovdje? Mamice, je li to hobotnica? Nadam se da nije živa. Neću ni da je pipam. Kod mene ništa. Šta? Da je zagrizem? A ja moram da ližem. Strašno. Bako, hajde da igramo papir, kamen, makaze. Ko izgubi, počinje. To, pobedila sam. Hajde, liži svoju hobotnicu. Joj, kako odvratno. Tako je ligava. Kako da ližem? Tu je neka sluz. Gdje? Okej, sad ću uraditi to. Lašim se. O ne, moj jadni jezik. Šta je upravo doživeo? Bako, možeš da jedeš prijetno? Šta već? Ali još nisam spremna. U redu, bitno je delovati brzo. Kakav užas. Ne grize se. Hobotnica kao da je gumena. Napala me. Devojke, skinite to morsko čudovište sa mene. Sad ću ti pomoći. Bako, kako si? Je li sve u redu? A šta ti je sa licem? Šta je sa njim? O ne, Wednesday je kriva za sve. Moja lutica! Što? Evo mene. Jel tako? Sad ću te ja. Da vidimo ko će biti bolji. Ajde. Ti sedi ovdje. A ja ću tebi napraviti lep krov. Koristit ću ovu crvenu tkaninu. O da. Pa dobro, ja imam nešto. Ja ću napraviti krov od novina. Ovako. Jel ti jasno? Nemoj da mi zavidiš. Da vidimo šta još imam ovdje. A ne, to mi ne treba. Ovo isto. Hej, pazi malo. Šta to radiš? Eto ti. Šta radiš? Baš si bezobrazna. Okej, nastavit ću. Što? Cveće? Cveće mi ne treba, ali treba će mi ovo pakovanje. Da. Sad ću napraviti nešto mnogo lepo. Napravit ću pod i zidove. O, da, ova boja je prelepa. Gotovo. A dalje? O, to mi treba. Sad ću ukrasiti zidove uz pomoć toga. Još malo. Gotovo. Sviđa mi se, ali nešto nedostaje. Tačno. Nacrtat ću nešto. Ovako. Još malo. O, da, ispalo mnogo lepo. Pogledajte. Dobila sam pločice. A sad ću napraviti kauč. To nije teško. Treba mi samo sunđer i lepak. Spojit ću sve zajedno i to je to. Pogledajte, zar to nije preslatko? Britney, šta misliš? Je li? Awesome! Okej, nastavljam. Pogledajte kakvu kutiju sam napravila. Od toga ću napraviti orman. Da! Jako mi se sviđa. Ostalo je dodati malo detalja. Aha, ispalo je super. Gotovo. Sada treba napraviti tepih. O, divno, ali taš nije sve. Napravit ću još nešto. Dakle, treba mi šarene slamčice, poklopac i lepak. Sipat ću lepak na poklopac i zalepiti slamčice. Šta mislite, šta je to? Tako je, stočić. Baš je lep, ali ni to ni sve. Ostalo je nacrtati portret moje lutke. Kako sam lepa. Da, to je istina. Gotovo. Ovo baš liči na moju lutku, jel da? Stavit ću to u ram i okačiti na zid. Dodat ću malo dekora i moja soba je spremna. Ovdje je baš udobno. Sviđa mi se. Svaka mi čast. Ne, to je užasno. Ti nemaš pojma.
Dobro, treba mi pomoć. Ćao. Eto, vidi, moramo da napravimo sobu. O, da, super. Možeš da ideš, marš. Dakle, da vidimo šta je unutra. Wow. Da, treba mi ova boja, zlatna. Baš je lepa. Dakle, prvo ću nacrtati srce. O, da. Divno. Gotovo. Jako mi se sviđa, ali nešto nedostaje. Pomoćnice. Eto, treba mi još nešto. Čekaj, uzmi ovo. Pa, koliko još da čekam? Možeš li da požuriš? Dobro, odlazi sad. Treba razmisliti. Smislila sam. Slikaću, a zatim smanjiti. Da, to je baš ono što mi treba. Otvaram. Šta je tamo? O, kamin, super. Stavit ću ga ovdje i dodati malo dekora. Sveće, cveće, tepih, fotelju i stočić. I naravno zvono. A ja ću se slikati. O, baš si lepa. Hajde da vidimo šta je spalo. O, kako lepa slika. Treba je staviti u ram i okačiti na zid. To će biti super. Yes. Tako je. O, da, divno. Baš mi se sviđa naša soba. Zadovoljna sam, a ti? Da, nije loše, ali hoću da jedem. Hvala. Dakle, treba srediti drugi sprat. Šta da napravim ovdje? A, šta kažeš? O, da, to je odlična ideja. Halo, treba mi pomoć. Hey. Ćao. Hoću da mi bude ovdje udobno i lepo. Hoćete moći? Da, naravno, razumeo sam vas. Sad ću sve napraviti. Dakle, prvo treba staviti tepih. Tako je. A sad ću zalepiti tapete. O, zlatne tapete su prelepe. Awesome! Zatim ćemo staviti lep lavabo. Tako je. I obavezno ogledalo. Ovdje će biti police. Da, tako je. A malo dekora. I zlatna WC šolja. Okačit ću luštare. Stavit ću kadu i gotovo. Super. Trenutak. Yes. Imam malo para. Mislim malo više. Dakle, sad ću napuniti kadu parama. O, da. To je baš u mom stilu. Super. Odlično. Ovo ću uzeti sebi. Thank you very much. Doviđenja. Ćao, čao. Dakle, sad će ovo biti tvoje kupatilo. Hajde, uđi u kadu. Stavit ću ti zlatnu masku. Uživaj, tako si lepa. I sebi ću staviti masku. Odlično. Što? Šta ja da smislim? O, imam ideju. 1, 2, 3. Da, uzet ću ovu boju. A sad mi treba lepa. Namazat ću ga na papir. I zalepiti na zidove. Wow, super! A sad ću ukrasiti naš zid. Da, tako je. Odlično ispada. A baš sam zadovoljna. Soba je ispala tako šarena. Super! Ali, to još nije sve. Dakle, treba mi vuna. Rasporedit ću je po podu. Tu će biti tako mekano. Nastavit ću da radim. Napravit ću WC šolju i kadu. Aha,
Tako, još malo. Skoro sam završila. Ispalo je super. Ali to još nije sve. Stavit ću ovdje WC šolju. Lavabo će biti ovdje. A ogledalo će biti tu. Cool. Ogladnila sam. Treba pojesti nešto. Čekajte. Smislila sam nešto. Da, to je super ideja. Namazat ću sve lepkom. Aha. A sad ću uzeti ove slamčice. Eto, pogledajte šta imam. Ispala je divna tuš kabina. O, imam još jednu ideju. Napravit ću još jednu detalj za moju tuš kabinu. Ovako, pogledajte. Sad će moja lutka moći da se tušira. Skoro sam završila. Dodat ću malo ukrasa. Gotovo. Ali nedostaje još nešto. Uzet ću ovaj papirić, preseći ovdje i to će biti zavesa za tuš. Aha, skupit ću sve na žicu i okačiti. O da, sad je moja tuš kabina potpuno spremna. Mnogo je slatka, jel da? Patkice ću staviti tu. O, preslatko. Ne tako. Sad ću ti napraviti kupaći kostim. Biće mnogo lepo i zanimljivo. Sad čekaj malo. Aha, i seći ću balon. Aha, malo ovdje. I tu. Hajde da vidimo šta je spalo. Probaj, draga. Wow, kako si prelepa ovom kupačem. Mnogo ti dobro stoji. A vreme je da se istuširaš. Hajde, ulazi. Uključit ću ti vodu. Hajde. Jel ti prija? O, sjajno, vidim kako uživaš. Šta? Imam još jednu ideju. Treba mi moj sanduk. Da vidimo šta je unutra. O, zlato. Da, to je baš ono što mi treba. Hoću da napravim zlatne zavese. O, da, kakva lepota. Wow, izgleda baš moderno. Super. A sad ću uzeti torbicu. Unutra također ima zlata. Napravit ću svoju sobu još skupljom. Imat ću zlatni pod novčića. Treba razmisliti. O, da. Halo? Treba mi još nešto. Čekam. O, da, to je za mene. Hvala puno. Ćao, čao. Jedva čekam da vidim šta je unutra. Da. To je krevet. Super, baš to sam i htjela. Stavit ću stočić. Aha, malo detalja. Pogledajte kako divno ispalo. Ova soba je baš u mom stilu. Sad je ovo tvoja spavača soba. Uživaj, draga. Treba mi pomoć, brzo. Tu sam. Šta ćemo da radimo, jeli? Ne stani. Pomoć treba ne meni, nego njoj. Važi, to nije problem. Jel vam se to sviđa? Ne? A možda ovo? Nije nešto. Dobro, a možda ovo? O, da! To je baš ono što mi treba. Hvala puno. Preslačica? Kako vam se čini? O, sjajno. Dakle, sad ću da vam platim. Uzet ću sve, nije problem. Ćao, čao. Dobro, doviđenja. O, kruna, da. Odlično će izgledati ovdje. I naravno, crveni tepih. Nikako bez njega. Wow, ti si prava kraljica. Sad ću te slikati za uspomenu. Pa nema veze. I ja ću moći da napravim nešto veoma lepo. Nisam uzalud išla u umetničku školu. Aha, tako je. Naneću boje i još ćemo vidjeti ko će biti bolji. Samo pogledaj to, jel ti se sviđa? Ne? Dobro, onda ćemo da bacimo to. Šta je to? Pa to će odlično odgovarati za moju sobu. Sad ću
nešto izabrati? Ovdje ima toliko lepih slika. Da, ove palme će odlično ukrasiti našu sobu. Zalepit ću ih ovdje, super! Savršeno! O, smislila sam još nešto. Ovdje nedostaje plaže. Sad ću popraviti to. A treba malo prošetati. Aha, skupit ću pijeska. Aha, malo više. Tako je, mogu da se vraćam. Gotovo. Dakle, sipat ću pijesak na pod. Mislim da će to biti dovoljno. Eto, sad imamo sopstvenu plažu. A od ovih štapića ću napraviti malu ljuljašku. Aha, zalepit ću sve zajedno. A sada spojiti ovako i pogledajte, ispala je divna ljuljaška. Prehladila sam se. Čekajte. Od ove maramice će ispasti odlična viseća mreža. Da, samo nekoliko trenutaka i ona je gotova. Ostalo je samo da je okačimo. Lepota. Jel ti se sviđa? Ne? Dobro, sad ću sve popraviti. Imam jednu ideju, ali za to ću morati da se rastanem sa čarapom. Sad ću iseći na raznobojne komade. Gotovo! A sad mi trebaju makaze i seći ću svaki komad na trake. Tako je. A zatim ću povezati sve zajedno. Eto, ovako. Pogledajte kako lepo ispalo. Ova predivna suknja za plažu je za tebe. Možeš da uživaš. Ti ćeš biti najlepša na plaži. O, imam ideju. A ovo je da ti ne bude dosadno. Neka to bude tvoj ljubimac. Pogledaj kako je sladak. Sviđaš mu se? Jau, malo da zaboravim. Treba da okačim srce. Tako će biti lepše. Ovo je jednostavno nevjerovatno. Moja kuća je divna. A moja je još bolja. Mi smo super. Baci kocku. Šta? Dobro, izvoli.